Spartak Subotica je dobra ekipa, borit ćemo se sa njima, naravno, bit će dobra utakmica. Ovim putem želim da pozovem publiku da dođe što više broj na gledanju. Ali nadam se da ćemo mi to da odradimo onako kako znamo, da dobijemo, naravno, i to je to. Ušao sam malo sad u ritam tu, što kažeš, ušao sam u akcije, pa sad, što kažeš, sve bolje i bolje. Nadamo se još bolje da bude.